izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Četvorogodišnjeg mandata na mesto ambasadora u Sjedinjenim državama vratio se u Srbiju. Sačekala ga je vruća fotelja ministra spoljnih poslova i gomila otvorenih pitanja. Nakon uspeha u Ujedinjenim nacijama sledi spuštanje tenzije u regionu do kojih je upravo rezolucija dovela. O tome šta će biti prioriteti Srbije na spoljno-političkom planu, a šta najveći izazovi, večeras razgovaram sa Markom Đurićem, ministrom spoljnih poslova. Dobroveče, hvala vam što govorite za Blic televiziju. Dobroveče, hvala na pozivu i veliki pozdrav svima koji nas gledaju. Da počnemo od onoga što je najsvežiji i najaktuelniji, a to su lokalni i beogradski izbori. Kako biste ocenili učešće i rezultat vaših lista u 89 opština i gradova? Pa ako posmatramo period od uvođenja više stranačja, mislim da je objektivno reći da niko nikada nije ostvario ovakav uspeh na nacionalnom nivou. Dakle, u 89 gradova i opština, kao što je to učinila lista okupljena pod nazivom, pod imenom Aleksandra Vučića, Srbija sutra, odnosno Beograd sutra i tako dalje. Veoma sam zadovoljan i moram da kažem da sam i lično srećan zbog tog rezultata, zato što verujem da nam je jako potrebno da imamo skladno funkcionisanje između republičkog nivoa vlasti i vlasti u lokalnim samoupravama zbog realizacije čitavog niza projekata, ne govorim samo o EXPO koji je veoma važan, već i o ukupnom razvoju našeg sistema, naših gradova i opština, zato što uvek postoji rizik da kada imate različite vlasti na različitim nivoima, tu bude trzavica. U našem slučaju bilo je prilično očigledno da je deo opozicije nameravao da opštine i gradove iskoristi kao poligon za obračun sa republičkom vladom. I u takvim uslovima, mislim, to možemo da kažemo da je iz njihovog ugla politički legitimno, ali u takvim uslovima ne bi bilo razvoja tih opština i gradova, jer je jasno da bi oni i novac i ukupne resurse tih opština koristili za obračun sa republičkom vladom. Tako da, osim toga što sam, naravno, kao član i zvaničnik Srpske napredne stranke srećan, i kao građanin sam zadovoljan što ćemo imati jedan sklad i čist mandat do 2027. godine. I opet, kad stavim to u neku perspektivu i prizmu srpske političke istorije, zaista ne verujem da će ikada ovako dobar rezultat biti ostvaren u skorijoj budućnosti. A čemu to pripisujete? Da li bojkotu dela opozicije, da li to je neslozi unutar opozicije, da li nečemu što ste vi uradili u međuvremenu i vaša stranka? Mislim da su ljudi instinktivno razumeli koliko je važno da se u ovom trenutku u Srbiji okupimo oko agende rasta i razvoja koju je predsednik Vučić inspirisao i koji ima jasno definisane parametre. Dakle, da do 2027. godine unapredimo naš životni standard tačno do određenog nivoa, to je definisano kroz željenu prosečnu zaradu od 1400 evra i željenu prosečnu penziju od 650 evra, odnosno 850, zavisi od kategorije. Ali u svakom slučaju, poenta priče je da uz ovo skladno funkcionisanje republičkog i lokalnih nivoa možemo da ostvarimo mnogo dinamičniji ukupan rast i razvoj i da zaista verujem da i kada je ukupna politička stabilnost u pitanju, a ona je važan parametar i za privlačenje investicija i za ukupnu kompetitivnost naše zemlje, da smo na ovim izborima napravili značajan iskorak. Ono što jeste dodatno veoma važno je da građani u Srbiji znaju da mi ovaj mandat koji su naši gradonačelnici dobili doživljavamo kao jednu odgovornost više, kao novi posao i za predsednika, i za vladu, i za naše stranke, da pritisnemo ceo sistem lokalne samouprave da isporuči neuporedivo veće rezultate. Dakle, je to znači da niste bili zadovoljni nekim gradonačelnicima i nekim lokalnim samoupravama? Pa, apsolutno nije tajna da smo bili nezadovoljni i vidjet ćete i prilikom izbora
gradonačelnika nekih i većih gradova i manjih opština da će biti puno promena. U nekim slučajevima su čitave liste potpuno nove, sa mnogo novih ljudi i želimo da ne samo damo šansu ljudima koji imaju svežu energiju, nego da zaista ispunimo očekivanja ljudi koji su se potrudili i izašli na ove izbore. Da odgovorim do kraja na vaše pitanje, verujem da je i deo opozicije pomogao vlasti, to jest nama u ovakvom izbornom rezultatu, neodgovornom retorikom, odnosom koji nije bio državotvoran kada je reč o lokalnim izborima i nadam se da će napraviti temeljnu analizu i sopstvenih rezultata, zato što Srbiji treba balans u političkom sistemu i treba izgradnja političkih kapaciteta i kod naših oponenata da bismo imali što efikasniji politički sistem. Jasno. U Beogradu i Novom Sadu ste ubedljivo pobedili, apsolutna većina je postignuta. U Nišu je klackalica. Opozicija je tamo proglasila pobedu. Opozicija je neutemeljeno proglasila pobedu u Nišu zbog toga što čak i bez mandata ruske stranke mislim da će postojati jasna većina za listu okupljenu oko Srpske napredne stranke. Po onome što Sesed kaže, teško. Da, ali je potpuno jasno ko je dobio relativno najveće poverenje. Dakle, to što u nekom slučaju možda nemate preko 50% glasova, ne znači da vi nemate većinski mandat za formiranje lokalne samouprave. Jasno je koga su u najvećem broju građani podržali i lista pod imenom Aleksandra Vučića je prvoplasirana bez ikakve sumnje, bez ikakve dileme i u Nišu, a verujem da će u saradnji sa drugim strankama, a možda i pojedinačno sačekajmo da se sve prebroji, biti većina i tamo. U kojim opštinama još postoji mogućnost da izgubite vlast? Moram da kažem da sam posebno srećan zbog činjenice da postoji mogućnost da u 17 od 17 beogradskih opština imamo većinu. A šta ćemo sa Vračarom i Starim gradom? Kada pominjemo Niš, koliko znam, tu je u pitanju opština medijana, dakle tamo je to pod znakom pitanja. Na Vračaru, koliko sam sa kolegama iz svog opštinskog odbora razgovarao, je situacija za nas veoma povoljna, čak moram da kažem iznad mojih očekivanja. Mi smo ostvarili većinu na 51 od 63 biračka mesta. Dakle, na Vračaru, na pojedinačno, na 51 biračkom mestu imamo većinu i tu je izašlo, imamo specifičnu situaciju da je veći broj lista prešao cenzus na lokalnom nivou. Kolege mi kažu da u saradnji sa nekim od tih lista je i tu moguće formiranje većine, čak vrlo verovatno. Tako da, ovo je jedan rezultat koji nije viđen mnogo, mnogo godina na srpskoj političkoj sceni. Rezultat koji smo mogli da proslavimo sinoć i nad kojim ne želim previše da seirim, zato što je to za normalne, razumne, odgovorne ljude ogromna odgovornost koju moramo da uzmemo ozbiljno od prvog dana, da se ti ljudi koji će obavljati funkcije momentalno počnu da bave rešavanjem problema građana, stvaranjem preduslova za brži razvoj različitih delova našeg grada, naše zemlje i to je ono što nam je posao. Dakle, sinoć slavlje, već od danas na posao bez gubljenja vremena, da bi pomogli da sa nivoa lokalne samouprave doprinesemo rastu plata, penzija, životnog standarda i svega onoga zašto ljudi biraju političara. Da li je na Starom gradu moguće saradnje sa listom Marka Bastaća? To je konkretno specifično pitanje u koje nisam ulazio, ali svakako da naša stranka odgovorno pristupa formiranju svake lokalne samouprave i da će razmotriti sve okolnosti. Hoću da vas pitam još za kraj ovog segmenta priče za incidente koji su se juče dogodili. Imali smo sportski centar Banjica i u Novom Sadu Novosadski sajam. Aktivisti opozicije su želeli da uđu u vaše call centre. Prvo me zanima da li su ti call centri nekako zakonom regulisani i da li se to sme? Pa predsednik Miloš Vučević, predsednik naše stranke, je postavio jedno dobro pitanje. To je da li ste primetili da kada ti ljudi napadaju prostorije Srpske napredne stranke, da oni sebe predstavljaju kao aktiviste, kao neke opozicione, prodemokratske tu borce i aktiviste, a zapravo izbegavaju da sakriju, odnosno izbegavaju da prikažu i pokušavaju da sakriju ono što je suština prirode njihovog delovanja, a to je
nasilništvo. I moram da kažem da za takvu vrstu delovanja ne može biti nikakvog opravdanja. Da se iskreno nadam da se takve stvari neće ponavljati zato što šalju ružnu sliku o funkcionisanju našeg političkog sistema, a da bi se to sprečilo, mislim da je ipak neophodno da nadležne institucije ispitaju da li je i u kojoj meri narušavan zakon, ovako s polja posmatrano i na osnovu klipova koje sam video i na osnovu onoga što sam mogao da čujem od kolega koji su bili izloženi bukvalno i pretnjama i pogradama i fizički su se osjećali ugroženim i na momente su i bili ugroženi. Dakle, neki od naših aktivista su prebijani tokom ovog izbornog procesa. Nadam se da će nadležni organi reagovati pravilno i sprečiti da se ovo ponaša u budućnosti. Opozicija s druge strane kaže da ste vi kršili zakon takvim načinom rada. I da ste zloupotrebljavali javno dobro time što ste boravili u tim halama. Dakle, oni pokušavaju nama da zabrane da na način uobičajen u celom svetu komuniciramo sa biračima. Da putem call centara zovemo ljude koji su sami prijavili da su simpatizeri Srpske napredne stranke, da ih pozovemo da izađu na izbore. Ja ne znam šta je sledeći korak. Da li će pokušati da nam plene lične mobilne telefone i da proveravaju da li sam poslao tetki ili ujaku poruku da ih zamolim da izađu na izbore. Je bilo duplih spiskova, kako kažu? To su notorne laži i besmislice, dakle, kojima oni pokušavaju da dovedu u pitanje kredibilitet izbornog procesa i da stvore atmosferu političke tenzije i nestabilnosti u zemlji, zato što su svesni da na samim slobodnim i demokratskim izborima od građana bivaju ponovljeno kažnjeni zbog neodgovornog pristupa, zbog odsustva ideja, možda u nekim slučajevima i zbog nedovoljno dobrih kadrovskih rešenja. Ali ja ih pozivam da se preispitaju, da promene svoje načine delovanja, da nekada razumeju da je potrebno da se oko nekih tema i složimo u društvu, da nije potrebno i nije imperativ da morate po svaku cenu napadati predsednika Vučića kada ide, na primjer, u Njujork da zaštiti i brani interese zemlje. Mislite da je moguće da se složite i da se složimo ikada? Da je takva atmosfera? Da do toga može da dođe? Ja mislim da to jeste moguće, a svakako verujem i ubeđen sam u to da to jeste nužno. I pre ili kasnije ti ljudi će biti ili od strane građana potpuno isključeni iz politike, dakle na taj način što neće prelaziti nigde ni cenzuse, niti dobijati dovoljno glasova za kredibilno bavljanje politikom, ili će promeniti svoje načine i promeniti način ophođenja prema političkom sistemu Srbije, prema svojim protivnicima i prema građanima na kraju krajeva. Građani ne žele ni nasilje, ne žele pritiske, žele razgovor o tome kako da bolje rešavamo probleme ovog društva, kako da ga bolje, efikasnije razvijamo i žele konkurenciju ideja. Jasno. Vratili ste se u Srbiju, malo pre sam u najavi rekla, u vruću fotelju ministra spoljnih poslova. Kako prvi dani protiču? Imali smo stvarno neverovatne prve tri nedelje u Ministarstvu spoljnih poslova, novi tim. Dakle, u prve tri nedelje imali smo posetu kineskog predsednika, istorijsku, sa 29 sporazuma. Značajan dan, samo na tome da radite mesecima. Zatim imali smo posetu prve dame i ministra spoljnih poslova Ukrajine zajedno sa našom prvom damom. Ogroman i veoma važan događaj za nas. Posetu Evropskog komesara za proširenje. Suštinski važan događaj za Evropsku agendu Srbije. Veoma lep događaj sa posetom ministarke spoljnih poslova Eswatinija. Ali ako vam kažem da je to samo manji deo onoga što smo samo u zadnje tri nedelje radili, jer smo se zapravo bavili većinu vremena i sprečavanjem pokušaja da Kurtijev režim uđe u Savet Evrope i glavnim naporom, a to je da sprečimo da u Ujedinjenim nacijama bude usvojena rezolucija kojom je pretila opasnost da na posredan način budemo označeni kao genocidan narod. Dakle, to je bio naš glavni napor i nešto na čemu nismo stajali bukvalno mnogo nedelja, čak i pre izbora formalnog vlade. Tako da ja nisam mogao da zamislim dinamičniji početak u ministarstvu, ali moram da kažem da to možda nije ni tako loše. Zato što nam je to svima nivo i adrenalina i treninga podigao do maksimuma. I sada kada počinjemo sa redovnim, normalnim poslom, imamo ogroman entuzijazam da menjamo stvari, da gradimo nove mostove prijateljstva, da sam sistem unapredimo i modernizujemo i sa enormnim elanom svakog dana dolazim
posao. Jasno. Hoću da vas pitam sada sa neke distance od 2 nedelje da mi kažete kako je bilo u Njujorku. 12 godina, evo već 13. godinu odlazim u Ujedinjene nacije na zasedanje Generalne skupštine. Nisam mogao da sanjam da ćemo doživjeti ovako emotivne i nabojem emocionalnim ispunjene trenutke u kojima sala za debate Generalne skupštine bukvalno trepti od teme od koje zavisi gotovo istorija naše zemlje i budućnost na mnogo načina. Tako da, ceo svet je bio u sali Generalne skupštine, iako obično je sala puna samo u septembru kada se obraćaju glavni svetski lideri. Ovde je bilo jasno da je reč o temi koja je pobudila toliko pažnje širom sveta da bukvalno su se svi odazvali. Veoma mi je drago što sam imao čast da budem deo tima na čelu sa predsednikom Vučićem koji je vodio borbu da sprečimo da naša zemlja bude žigosana i stigmatizovana, borbu protiv podela u našem regionu. Jer neko je ovu rezoluciju bacio kao kosku da bi se posvađali Srbi i Bošnjaci i unutar Srbije i unutar Bosne i Hercegovine. To je neobično, izvinjavam se, zato što rezolucija uglavnom služe da bi se mir postigao, da bi se spustile tenzije, a mi imamo potpuno drugačiju situaciju. Na ovim sastancima brojim, a podsjetit ću da je samo predsednik razgovarao sa predstavnicima preko 150 zemalja i mi svi ostali, pošto je naš napor bio multidisciplinaran i bili su uključeni u njega gotovo svi resorni ministri, svi nivoji u našem sistemu i naši specijalni izaslanici koji su obilazili sve 4 strane sveta. Dakle, na tim sastancima mi smo često umeli da postavimo pitanje da li će ova rezolucija ujediniti ili podeliti ljude u Bosni i Hercegovini. Šta su vam? Da li će ova rezolucija stvoriti bolje ili lošije odnose u našem regionu? Da li će ova rezolucija doprineti, na primer, pomirenju, evropskom putu Bosne i Hercegovine? Da li je u redu da uz sav užas onoga što se u Srebrenici dogodilo, više od 90% žrtava rata u Bosni i Hercegovini ne bude komemorisano takvim predlogom rezolucije. I na kraju krajeva, da li je u redu iz istorijske perspektive i prizme, uz, naglašavam, svu osudu zločina u Srebrenici, da li je moralno da jedan narod koji je u Prvom svetskom ratu dao 1,3 miliona života, dakle, srpski narod, u Drugom svetskom ratu preko 1 milion života boreći se protiv nacizma, ovde bude žigosan i obeležen u istoj ravni sa holokaustom, sa genocidom u Ruandi i tome slično. Dakle, pun motiv smo imali da podignemo svet na noge. I podigli smo za nekoliko nedelja svet na noge, dali smo predlagačima ove rezolucije borbu i suprotstavljanje i otpor kakav nisu očekivali. I ja se iskreno nadam da će to doprineti tome da u budućnosti ovakve stvari ne budu pokušavane, već da se sa mnogo više uvažavanja pristupa našim regionalnim odnosima. Hoću da vas pitam, kada se onaj digitalni sat koji odbrojava zemlje koje su za, protiv i uzdržane zaustavio na broju 84 zemlje koje su glasale za, šta vam je prošlo kroz glavu? Pa, u prvi mah nisam bio siguran da li su možda brojke obrnute. Da li je možda 107 država podržalo rezoluciju svojim bilo glasom za, bilo na druge načine, međutim ne. I taj trenutak neizvesnosti je trajao 1 sekund, nama je izgledao beskrajno dugo, kada smo shvatili da su brojke takve da je čak manjina prisutnih u sali podržala rezoluciju. Dakle, od prisutnih u sali 84, 87 je bilo prisutno u sali, koji nisu to podržali i kada smo tome momentalno sabrali one koji nisu glasali, koji su bili odsutni, bio je to uzdah ljudi koji, kao da nam je pao teret težak, ne znam koliko tona. I onda je usledio taj zagrljaj sa predsednikom. Šta vam je rekao u tih nekoliko sekundi? Pa, nije tu bilo reči. Nije tu bilo reči, to se osjeća. Kažu da je previše emocija, da je ta zastava preterana, da je sve nekako bilo
previše i više od onoga što je trebalo. Šta vi kažete na to? Pa dobro, lako je to onima koji nisu u pitanju i čija koža nije u pitanju da kažu. Nama, Srbima i predstavnicima Srbije je bilo veoma stalo. I mislim da je dobro što je zastava bila prisutna u Ujedinjenim nacijama, zato što zastave su simboli. Simboli se kuju u prelomnim trenucima. Ovo je bio jedan od prelomnih trenutaka naša, ako ništa drugo, novije diplomatske istorije. I ovo je taj dan bila jedna zastava koja je Srbi ispunjavala ponosom, a za neke druge to je postala zastava otpora gaženju prava manjih zemalja i naroda. Tako da smo, ako hoćete, iz tog ugla, čisto ugla brendiranja, mi naše simbole podigli na jedan novi nivo u Ujedinjenim nacijama. Hoću da vas pitam kako je izgledalo lobiranje sa naše strane? To lobiranje sa naše strane je zaista bila operacija na svim kontinentima. I pomenuo sam da smo imali izaslanike na mnogo strana sveta. Mi smo nosili našu argumentaciju i u pisanoj formi, ali smo želeli da neki od naših elokventnijih diplomata kao specijalni izaslanici, što predsednika Republike, što ministra spoljnih poslova, prenesu poruku o rezoluciji o Srebrenici. Međutim, oni nisu nosili samo poruku rezolucije o Srebrenici, već su nosili i poruku o Srbiji kao zemlji koja se dinamično razvija, kao zemlji koja je više nego udvostručila svoj BDP za manje od jedne decenije, kao zemlji koja je domaćin EKSPA, kao zemlji sa kojom saradnja pruža mnogo mogućnosti. Mislim da je to jedan od nus efekata ove borbe protiv rezolucije o Srebrenici, da smo osvežili neke od naših relacija i u Africi, i u Aziji, i u Latinskoj Americi, i te relacije će za nas u budućnosti predstavljati dodatnu razvojnu šansu i dodatnu komparativnu prednost i u evropskim i regionalnim okvirima i neka naša dodatna vrednost na regionalnom i evropskom stolu, koliko god to možda čudno zvučalo s obzirom na to da je deo evropskih, zapadnoevropskih zemalja bio ko-sponzor rezolucije. Zašto vas pitam za lobiranje? Nekako se ta rezolucija spremala u tajnosti, pa nije bilo baš mnogo vremena, ali sam pročitala i videli smo svi pročitali izjavu ambasadora Bosne i Hercegovine pri Ujedinjenim nacijama Zlatka Lagumdžije, koji kaže: nikada se nisam suočio sa protivnikom koji uložio toliko energije i snage da smanji moj uticaj i uticaj mog tima, glavnih sponzora, ko-sponzora rezolucije i ostalih evroatlantskih saveznika. Pa me zanima čime ste to fascinirali Lagumdžiju. Pa samo zamislite ako je tim Srbije na ovako teškoj temi i osetljivoj temi kakva je Srebrenica uspeo da obigra zemaljsku kuglu i da sakupi indirektnu ili direktnu podršku 100 zemalja, šta tek bi moglo da se desi ukoliko bi recimo neko pokušao da mimo nas i mimo procesa dijaloga pod posredovanjem Evropske unije pokuša da Kosovo ugura takozvano Kosovo u sistemu Ujedinjenih nacija. Zato je ovo bila veoma važna pokazna vežba. Mislite da je moguće da pokušaju tako nešto? Pa ja nikada ne mogu da isključim, a svakako verujem da nije bilo ovako žestokog otpora, dakle verujem da nije bilo ovako žestokog otpora, da bi bilo različitih pokušaja. Ovako je bar jasno da će se uvek naići na tvrd i odgovoran i odlučan odnos Srbije, baš kao što je Srbija veoma odgovorna u procesu dijaloga. Dakle, mi smo orijentisani ka pronalaženju uzajamno prihvatljivih rešenja, kao čuvanju stabilnosti na terenu, ali ne damo na sebe i nikada nećemo dati na sebe. Kao što, naravno, da meni nije bilo milo preterano što su neke zemlje iz regiona tako odlučno i čvrsto istupile protiv Srbije na ovoj temi. I naravno da bi mi bilo mnogo lakše kao ministru spoljnih poslova da takve situacije sa njihove strane nije bilo. Ali ne pada nam na pamet da im ućutimo to kada žele da možda svoj najbližoj u okruženju zemlji stave etiketu genocidne, a neke mnogo udaljenije zemlje imaju razumevanja za sve osetljivosti sa kojima se suočavamo. A pitaću vas za region, zanima me samo kakva je bila uloga Vuka Jeremića? Vuk Jeremić je, naročito u prvim nedeljama te borbe, kao čovek koji je i predsedavao Generalnom skupštinom Ujedinjenih nacija i kao čovek koji ima ozbiljno diplomatsko i političko iskustvo, se javio i ponudio podršku i pomoć oko toga i on je učestvovao u radu našeg tima.
Dobro, i sad ova rezolucija, kao što sam rekla, nije donela mir, nije doprinela smirivanju tenzija, naprotiv, pa se uzburkala i u Republici Srpskoj. Vlada Republike Srpske donela je odluku da formira radnu grupu za izradu sporazuma o mirnom razdruživanju Republike Srpske sa Federacijom Bosne i Hercegovine. Vrlo oštro je reagovala američka ambasada tamo saopštenjem gde kažu secesija ili razdruživanje Republike Srpske ne znači njenu nezavisnost, niti kraj Bosne i Hercegovine, nego znači kraj Republike Srpske. Šta ćemo sad s ovim? Mislim da se odgovor na pitanje da li je ova rezolucija bila korisna i da li je pomogla među etničkim i ukupnim odnosima u Bosni i Hercegovini, da se odgovor na to pitanje sam daje. I oni koji su bili ko-sponzori rezolucije bi trebalo da naprave ozbiljnu analizu čemu su takvi postupci i potezi doveli. Srbija ima vrlo jasnu i doslednu politiku kada je reč o Bosni i Hercegovini. Dakle, mi smo najpouzdaniji partner kada je u pitanju očuvanje teritorijalnog integriteta Bosni i Hercegovini, ali smo istovremeno najčvršći i najpouzdaniji partner kada je reč o očuvanju nadležnosti Republike Srpske. I mislim da je veoma loše da žmurimo pred činjenicom da postoje politički krugovi koji žele da sistemski podriju ustavni i pravni položaj entiteta, odnosno Republike Srpske, u okviru Bosne i Hercegovine. Podrivanjem položaja Republike Srpske moramo da razumemo da se prirodno unosi nemir i loš kvalitet u odnose unutar Bosne i Hercegovine. Ali zabrinjavaju ovakve izjave? Zabrinjava me... Jel treba da brinu nas, građani? Zabrinjavaju me generalno tendencije revizije i osporavanja Dejtonskog sporazuma, a ja kao ministar spoljnih poslova mogu da kažem da računam na ključne aktere u međunarodnoj zajednici kao partnere u očuvanju Dejtonskog sporazuma, u očuvanju Republike Srpske, a ne u umanjenju nadležnosti entiteta. I mislim da je veoma važno da međunarodna zajednica ima izbalansirani pristup, a ne da zauzima strane i da navija za neki od entiteta u Bosni. Hoću da vas pitam i za odnos sa Crnom Gorom. Nekako nas je sve razočarala ta odluka da glasaju za rezoluciju. Jeste li se čuli sa nekim, sa kolegom možda, sa Filipom Ivanovićem, posle ovoga? Ja sam razgovarao sa predstavnicima Crne Gore u danima i nedeljama pre njihovog izjašnjavanja o rezoluciji. Trudio sam se da objasnim i kako će glasati neke od drugih zemalja u regionu. Dakle, da ukažem na to kako će glasati, na primjer, Grčka, Kipar, Mađarska, Slovačka, na kraju krajeva Monako. Oni su doneli odluku za koju smatraju da je u skladu sa njihovim interesima. Ja mislim da velika većina građana Crne Gore želi najbolje moguće odnose sa Srbijom, da velika većina građana Crne Gore razume kakav problem za nas predstavlja podrška označavanju implicitnom srpskog naroda kao odgovornog za genocid u Srebrenici. I žao mi je zbog toga što Crna Gora nije imala više razumevanja za poziciju Srbije. Jeste li mislili možda da u poslednjem trenutku mogu da budu uzdržani, da promene mišljenje? Nadao sam se do poslednjeg trenutka. Kažu, nada je poslednja napustila Pandorinu kutiju. Ali u mom slučaju nada ne prestaje. Mi nemamo pravo da prestanemo da sarađujemo sa našim susedima, nemamo pravo da se borimo za veći nivo razumevanja, nemamo pravo da prestanemo da se borimo za to da srpski interes bude uvažen i saslušan i bolje prepoznat na kraju krajeva. Tako da pravim veliku razliku između stava građana i naroda u Crnoj Gori i stava dela vlasti u Crnoj Gori, i to je to. Imali smo lokalne izbore u Budvi gde je Pokret Evropa Sad osvojio 3 puta manje glasova nego na prethodnim izborima. Ali mislite da je to možda odgovor prvi na glasanje za rezoluciju? Kao što mislim da i ovde ljudi instinktivno prepoznaju i razumeju kada je potrebno okupiti se i ujediniti i oko lokalnih i oko nacionalnih tema, mislim da je isti slučaj i u zemljama u našem okruženju. Hoću da vas pitam za Kosovo i za pregovore, ako to može tako da se nazove. Hoće li ikada biti napravljen pomak? Ako me danas pitate, čini mi se da samo galopiramo unazad. Dakle, od oktobra 2021. godine, novembra, od kako je Kurtijev režim preuzeo odgovornost za stanje u našoj pokrajini, mi imamo vrtoglav sunovrat kada je reč o svim institucijama. I
Ne čini se da je problem samo u Kurtiju. Želim da budem sasvim iskren sa našim građanima i gledaocima. Čini se da jedan deo međunarodne zajednice zbog geopolitičkih okolnosti, dakle i zbog problema na istoku Evrope, zbog problema na Bliskom istoku, zbog ogromnih turbulencija svuda u svetu, da je počeo da daje prednost jačanju takozvane nezavisnosti Kosova u odnosu na poštovanje kolektivnih ljudskih, ekonomskih i političkih prava svih zajednica srpske i drugih nealbanskih na Kosovu i Metohiji. Iako, kada su stvarali takozvano nezavisno Kosovo, glavna priča im je bila da se to radi zbog poštovanja prava svih zajednica koje tamo žive, zbog stvaranja jedne liberalne, demokratske države po uzoru na zapadna društva i sl. Sada je odjednom to palo u drugi plan i odjednom daj, bez obzira na to kakav je taj Kurti, da ga podrže zato što smatraju da je to njihov geopolitički interes. I tu se vidi veliko licemerje dela međunarodne zajednice. Međutim, mi nemamo pravo na time da lamentiramo i jadikujemo. Mi moramo prvo da uradimo sve što možemo da pomognemo našem narodu na terenu i država nikada nije izdvajala više za različite oblike pomoći, ali moramo da iskoristimo i sva pravna i diplomatska i sva sredstva koje nam stoje na raspolaganju da zaštitimo naš narod. Vi ste vidjeli da je predsednik Vučić tražio prethodnih meseci i da smo dobili nekoliko puta i hitne sednice Saveta bezbednosti o Kosovu i Metohiji, da smo sprečili energičnom diplomatskom akcijom gde opet predsednik Vučić razgovarao i sa evropskim liderima i na drugim nivoima smo razgovarali, sprečeno članstvo Kosova u Savetu Evrope, što je vrlo, vrlo značajno. Dakle, stvaramo jednu klimu u međunarodnoj zajednici u kojoj Kurti polako i njegov imidž bivaju krnjeni i za nas je najvažnije da sa tom borbom nastavimo. Za nas je jedan od ključnih nacionalnih prioriteta zaštita državnog interesa na Kosovu i Metohiji. Ja nameravam da Ministarstvo spoljnih poslova zadužim da dodatno pruži podršku našem pregovaračkom timu i da praktično svaka naša ambasada postane u tom domenu i mini kancelarija za Kosovo i Metohiju, ako ništa drugo u vidu pružanja informacija i lobiranja za srpske interese. Kažete da radimo na tome da okrnjemo Kurtijev imidž, međutim, mogu da kažem slobodno, gomilu jednostranih poteza je povukao bez konsultacija sa međunarodnom zajednicom, ali nismo videli da je trpeo sankcije zbog toga. Smatram da je izuzetno značajno da međunarodna zajednica pokaže verodostojnost svojih tvrdnji o želji za očuvanje multietničkog i demokratskog karaktera društva na Kosovu i Metohiji, time što će momentalno da zaustavi progon srpskog naroda na Kosovu i Metohiji koji se ogleda u zabrani isplata dečijih dodataka, penzija, plata, osnovnih primanja za srpske institucije na Kosovu i Metohiji, koji se ogleda u sprečavanju jednogodišnjem ulaska srpske robe na Kosovu i Metohiji, koji se ogleda u desetinama uhapšenih za koje čak i visoki predstavnik Evropske unije u jednom trenutku izrazio zabrinutost, kao i gospodin Blinken, da su to vansudska hapšenja. Zatim, mislim da je enormno značajno da sloboda kretanja i sloboda veroispovesti bude zagarantovana, jer, evo, Kurtijev režim je iz propagandnih razloga tobože vratio deo zemljišta manastiru Dečani, a onda je dve nedelje kasnije zabranio srpskom patrijarhu da uđe na teritoriju Kosova i Metohije. I to vam govori o pravom odnosu Kurtijevog režima prema Srbima. Reč je o režimu koji nije demokratski, reč je o režimu koji ne želi da vidi Srbe na Kosovu i Metohiji i koji želi da odstrani svaki oblik političkog organizovanja ili veza srpskog naroda na Kosovu i Metohiji sa Srbijom. Ali kao što ste rekli, osim te zabrinutosti, osuda i kritika, ne vidimo neke konkretne pomake kada je u pitanju Kurti. Ali mislite da ne mogu da ga pritisnu jače, da Zapad, posebno Amerika, ne mogu da utiču jače na Kurti? Mislim da nemaju mehanizme. I ja, i vi, i naši gledalci, verujem da znamo da bi oni mogli to da urade. Ja mogu samo da kažem da ćemo mi da dajemo sve od sebe, da lobiramo za to da Kurti doživi mnogo čvršće sankcije. Podsjetit ću naše gledalce na činjenicu da je pre 3 meseca gospođa Klaudija Teni, 3 ili 4 meseca, ako se ne varam, u Američkom kongresu čak predložila zakon
da se Kurti uskrati svaka pomoć i podrška i financije i praktično uvedu neke vrste sankcija, dogod ne povuče specijalne snage sa severa Kosova i Metohije. Potrebno nam je mnogo više takvih glasova, ali da bismo do toga došli, moramo dalje da popravljamo poziciju Srbije. Jasno. Kako komentarišete najave otvaranja mosta na Ibru? Jer bi to moglo da zaoštri dodatnu situaciju i da podigne tenzije? Interesantno, pre 10 godina u junu, 18. juna, započinjao sam svoj mandat u Kancelariji za Kosovo i Metohiju. I tada je se desio jedan pokušaj da se u toku noći, bez saglasnosti srpske zajednice, otvori most na Ibru. Sećam se, bio sam, kažem, bukvalno u prvoj nedelji mandata i 10 godina mlađi nego sada. Sa saradnicima sam izašao na sredinu tog mosta. Onda smo zamolili još sugrađana da dođu da nam pomognu. Uključili su se ljudi iz komunalnog preduzeća i napravili smo u roku od nekoliko sati tada na tom mostu Park Mira, kako smo ga nazvali. To je sprečilo da verovatno u narednim danima dođe do brutalnih sukoba do kojih bi sigurno došlo na ulicama da nije bilo te inicijative. Danas mogu da kažem da sam ohrabren najavama predstavnika KFOR-a da neće dozvoliti jednostrane poteze Kurtija. Želim građanima Kosovske Mitrovice da kažem da zajedno sa ljudima u Kancelariji za Kosovo i Metohiju danonoćno komuniciramo sa međunarodnom zajednicom i da radimo na tome da sprečimo da ova tema bude zloupotrebljena. Jer, znate, postoji briselski sporazum po kome isključiva nadležnost za odlučivanje o ovoj temi je na dijalogu u Briselu i to isključivo kada se ispune odgovarajući uslovi, da sad ne zamaramo gledaoce, mora da bude izvršena delineacija u naselju Suvi Do i tako dalje, ali u svakom slučaju Kurti nema pravo to da radi, KFOR je tu da ga spreči i mi ćemo to nadzirati. Ako uporedimo taj period koji ste sada pominjali i ovo danas, da li biste rekli da smo napredovali? Sigurno nismo nazadovali, stagnirali? Pa mislim da smo značajno nazadovali. Naročito kada je u pitanju položaj Srba, kolektivna prava srpske zajednice, uopšte učešće Srba u sistemu. Je li mogla vlada Srbije više da uradi od onog što je činila? Mislim da je odgovornost na vladi Srbije bila pre svega da spreči izbijanje oružanog konflikta u kome bi stradale stotine i verovatno hiljade ljudi. Ako posmatramo stvari kroz tu prizmu, to delovanje jeste, hvala Bogu, bilo uspešno. Zatim vlada Srbije je uradila sve što zakonski u skladu sa i rezolucijom 1244 i ukupnim mandatom može da uradi u datim okolnostima. Izdvajanja za podršku našem narodu na Kosovu i Metohiji, konkretna izdvajanja su više puta povećana i podignuta. Uvek može više i bolje i naše je da nastavimo da se trudimo. Ali ja bih najsrećniji bio da mi nemamo faktor Kurti na Kosovu i Metohiji, zato što dogod je on za kormilom prištinskih institucija, siguran sam da ne može doći do normalizacije odnosa. A verujte mi da tu normalizaciju odnosa i normalan suživot želi i ubedljiva većina Srba na Kosovu i Metohiji i svakako želimo mi u centralnoj Srbiji i u Beogradu, zato što je Srbija kao zemlja koja se toliko dinamično razvija. Dakle, evo sad sam pomenuo tu 2014. BDP Srbije je tada bio više nego duplo manje. Naša ekonomija bila gotovo 2,5 puta manja nego danas. Dakle, mi smo bili u neuporedivo lošijoj poziciji. Mi smo morali da se pozajmljujemo za plate i za penzije, a da istovremeno molimo, dakle, te koji su stvarali nezavisno Kosovo da nam to daju. Danas se ipak lakše diše kada reč o pregovorima i važno je da naši ljudi izdrže na terenu, da sačekamo još neku godinu, još bolja vremena i da stvari rešavamo u povoljnijim okolnostima. Jasno. U istorijskom krivičnom postupku Donald Trump je po 34 tačke optužbe proglašen krivim i ovo je sad jedno istorijsko suđenje koje je u julu. To je prvi predsednik, bivši ili sadašnji, kojim se na ovaj način sudi. Šta očekujete od tog postupka? Imao sam priliku da zajedno sa predsednikom Vučićem budem, nas dvojica smo bili u ovalnoj sobi u Beloj kući u septembru 2020. Bili smo prvi srpski predstavnici posle 18 godina u Beloj kući. Imali smo dobru relaciju sa administracijom gospodina Trumpa. Trudimo se da izgradimo sjajne odnose i sa sadašnjom demokratskom administracijom. Mnogo smo napora u to uložili. Tražimo za Srbiju nove prijatelje. Mi u političkom sukobu u Americi
bez obzira na to što znamo, možda imamo i lične neke preference, ali kao država nećemo zauzimati strane, jer je to u srpskom interesu da ne zauzimamo strane. Ako me pitate, mada ne mogu kao analitičar da govorim, ali postoje prilično ujednačene šanse za to ko će pobediti na tim izborima. I mi ćemo u svakom slučaju sarađivati sa onim koga odabere američki narod. Što se tiče američkih izbora, želim da kažem još jednu stvar. Drago mi je da smo kao rezultat našeg rada u prethodnih nekoliko godina dobili srpsku zajednicu u Americi koja je daleko politički aktivnija i da danas imamo veliki broj Srba Amerikanaca koji se organizuju i u političke akcione komitete i u druge oblike organizovanja predviđene američkim zakonima i stupaju u kontakt i sa senatorima i sa kongresmenima i sa ljudima u različitim nivoima sistema i vlasti i mislim da to nama može kao narodu, možda ne na kratak rok, ali da donese ono što su na srednji i duži rok, ono što su u generacijama unazad imali Albanci, a to je taj srpski lobi. Jasno. Za kraj ovog segmenta hoću samo da vas pitam, moj utisak je da nam je nekako lakše bilo nama, našem državnom vrhu, da radi za vreme prethodne administracije. Je li to samo utisak? Ili me vara? Ja to, razumećete, ne mogu da komentarišem, ali ono što mogu da kažem je da mi je puno srce kada vidim i Srbe u Čikagu, i Srbe u Majamiju, i Srbe u Arizoni, Nevadi. A znate, Srbi su postali jezičak na vagi i u Milvokiju i u mnogim od ovih država koje su ključne za američke izbore i mislim da to predstavlja veliku šansu za jačanje uticaja srpske zajednice u Americi. A jaki Srbi u Americi, da vam kažem sasvim direktno, jaki Srbi u Americi i dobro povezani i organizovani Srbi u Americi znači i snažnu Srbiju kada je reč o uticaju najvećoj zapadnoj supersili. Jasno. Kada je reč o organizaciji samog ministarstva, kako vam je situaciju ostavio vaš prethodnik Ivica Dačić? Moram da kažem da sam sa gospodinom Dačićem imao dobru saradnju i kao ambasador u Vašingtonu i da je to bilo jedno prijateljsko preuzimanje. Sada želimo da damo novi impuls i novu energiju i naravno ja kao svaki novi ministar želim da unapredim mnogo toga. Imam mnogo entuzijazma zato što smatram da treba da ojačamo i naše analitičke sposobnosti, da treba na meritokratskim osnovama da dovedemo veliki broj ljudi koji će biti advokati i zastupnici interesa Srbije i tu vidim priliku za mlade, talentovane i ne samo mlade, ali sposobne ljude koji govore i više jezika, imaju različite veštine, da pojačaju redove srpske diplomatije, zato što se izazovi sa kojima se Srbija suočava su izazovi sa kojima se ne suočava ni jedna druga zemlja u regionu. Hoće li uskoro biti nekih novih imenovanja ambasadora? Sasvim sigurno da će biti imenovanja ambasadora, ali mnogo manje me zanimaju sama imenovanja, zanima me sistem. Ja ću se baviti kućom i hoću da svaki srpski diplomata kada dođe na posao ima terminal koji će da otvori u kome će da mu piše šta su očekivanja od njega za taj dan, šta su mu obaveze i gde će on moći da komunicira i sa svojim matičnim ministarstvom, da imamo ono normalno što treba da funkcioniše u svakom sistemu, vrlo dinamično. Planiramo, kažem, modernizaciju u svim domenima i nadam se da ćemo građanima Srbije za neko vreme moći da ponudimo servis koji će biti u skladu sa ogromnim ambicijama koje imamo. Jasno. Za kraj, da li možete da nam otkrijete ko će vas zameniti u Vašingtonu? Ne mogu, nažalost. Ne znam se ili ne možete? Ne, nismo još odlučili o toj temi. Razgovarat ćemo predsednik Vučić i ja i konsultovat ćemo se, naravno. Postoji odbor, Skupštinski odbor za spoljne poslove. Nameravam da ozbiljno konsultujem i Skupštinski odbor. I na kraju krajeva, nekada za neke fine diplomatske, suptilne političke igre je ključno važna i saradnja sa Narodnom skupštinom, sa civilnim društvom, sa univerzitetima. Planiram da uključimo u naš rad i akademsku zajednicu što je više moguće. Tako da nemojte misliti da time što je meni delegiran ovaj posao da bude ministar, da je odgovornost sišla sa svih drugih. Smatram da je predstavljanje Srbije pomalo odgovornost celog društva i da svako od nas može biti dobar ambasador Srbije ako se trudi. Hvala vam što ste govorili za Blic televiziju. Hvala. Hvala i vama i gledajte nas ponovo sledećeg ponedeljka.